I čao svima i dobrodošli u moj novi video. Dakle, danas ćemo igrati Hunter. Dakle, prvo kažem da neće biti dosta klipova ovih dana, tako da sam bolestan i zuje mi ovo uvo. Zašto me zuje uvo? Zato što me juče zaboleo žestoko i jaukom od bolova i tako dalje. Tako da ne znam, kod doktora ne mogu još dalje zato što mi knjižica istekla. Jebi ga. Za 7 dana moram da vidim do Poreske. I od jutros ili sinoć uveče negdje mi prestao malo da me boli. I još dalje mi zuji. Znate kako je uspjelo? Samo ću pitamo, evo Zaldan Bro i iđo pošto sam ovdje iz Crne Gore. Jel u redu da se na vaš način da mi sipaju maslinovo ulje na moje uvo i to vrelo? Ja ne znam, majke mi. Ja ne znam zaista šta da kažem. Dobro. Okej. Znači ovdje imamo Hunter. Možda vidjeti i da sam imao i temperaturu. Gato. Sad sam u redu. Tako da. I još ćemo sada Hunter i tako dalje. Idemo single. Evo pay. Ovo lepo znati. A da, malo sam igrao, znate. Sad ću vam kažem što je bilo. Igram ja ovako, znate, normalno. Ne vidim da su nešto promenili. Non stop se update-u igrice, tako da. Naša baterija te mi suri. Nema veze. Sada će izdržati ova baterija. Ja se ne znam da hoće. Sada se da nekako način kako oružje. Neću priključiti ovog zombija. Možda da rađemo neko oružje. Čekaj, ima neka baklja. Da mi privučimo pažnju. Da? Da, ova baklja. Sad i ovo mora da mi privučimo pažnju. Sada imam mapu, što stavim. Ej, zombi. Da. Da. Kada ti se zove da ti se približi. Evo ga pištolj. Našli smo okvir. To je u redu. Ali našli smo bačet. Dobre, super, još ova bačet. O, sad! Stvarno, to vidi šta, onda će pucam. Beži, pucam u glavu! Čekaj, ej, još ovdje, sreća. Au, fuck. Beži! Beži. Dobro. Ovdje treba brzo da se reaguje, tako da. Sada da uzmemo hranu. Ima! O, sranja! Ovo sam bomba. Ej, voda, super. Treba mi vode dosta. I hrane. Ej, čokolada. No. Noći. Čokolada.
popijemo malo vode, tako da... Da, sad kako da se spavamo. U mraku smo, ne znam da vidimo ništa. A daj, sad me zajebao što. Dobro, ništa. Kako da medicinska sredstva. Policijski. Tuka. Dobro, ispele smo da uspiju. Super. Dosta medicinskih sredstava ovdje. Što? Super, koliko za prvu pomoć. Tabletice. Dobro. Žari, tako da znam još što. Ovdje ne vidim ništa. I neka se ne pušta. Znate šta, idemo bolje u vojnu bazu, tamo imam najjače oružje. Opa! Daj se pičko. Kako si vidi? Da, ovo sam utreo od vojske. Bio sam u vojnu bazu, tako da... Dobro da se opremimo tamo. Evo što stigamo, da se opremimo. Što se testi. Dobro, ne vidim ništa. Ovo još ne... Još jednom. Dobro! Pancer. Ovo je barikada. Ajde da ih počistimo ili... Wow! Ne vidim ništa. A morat ću da se idemo pacimo. Sad ćemo da te isplan. Čekaj. Sad ćemo da te isplan. 1, 2, 3! Oh fuck! Drži! Da, sranje od života. Da je sranje ljudi, ali... Mora se napravim da dignem tenziju na njih. Ovu pušku pacamo. To je jako ruče. Oh, fuck! Dobre. Bomba. To bi trebalo. Da, gdje si? Kao The Walking Deadu. Gdje si? I glavu jebem tu glavu. Wow! Fuck! Što da ne mogu tamo odlučiti? Ja uzmem. Ne? Povučite. Ali naći ćemo. Što? Daj tu nešto.
Jebi ga. Gdje smo našli pušku? Ili ću ovo dinga. Možda ovdje. Da, ovo je za. Ovdje možda ništa se neće čudo. To je dimač ovdje, malo poslužiti. Za svaki slučaj, zašto ovo vidim? Tako da ovdje možda ništa se neće. Još. Okej. Sad da izađem kada završimo klip. Okej, to bi bilo to naravno za ovaj klip. Ako vam se klip sviđa, ostavite like, share, subscribe, ako ste novi na kanal, subscribe se i notifikacije i tako da. Ko zna, ako znate još, ako hoćete da nastavim s ovom igricom dalje, napišite u komentarima naravno i to predložite videa što i da snimam. Tako da, to bi bilo to. Ćao!